E nas ljudi, znači nazad, znači vratio sam se. Zaboravite na to. Znači vratio sam se i dobio sam ovu kartu. I mi idemo novu kartu, pravi se. Nemo, koja će biti nova karta? Nemam ljudi šta reći. Ne znam ništa. Ona... Skroz tamo, do lijeva, do desna ništa. Sada ova ovdje kao možda vidi. Znači, ova, imamo, kao što vidite. Znači ova vam, gdje ova pruga? To. Možda tu i red taj, taj sat, hopper, kompas i gunpowder. Ili gornji red. Nešto ćemo vidjeti. E, da, uzet ćemo... Night Vision. I ja mislim da smo spremni za start game. Oh my god, daj za neki mjesto, dobro. Oh my god, what the fuck? Wow. Wow. Oh majko mila, sad čekaj da se svijet generira. Evo ljudi, svijet se generira. Ka, oh. Jel nam treba ovaj puskvid? Ne treba. Amo što brže to da odradimo. Šta nam treba? Jel treba nam... ne. Klej nam treba. Ali... Neću to kopati. On uzet ću, ali... Ne, mislim da nije potrebe. Jel treba pijesak za nešto? Ne treba, imam name tag, treba mi. Znači, dobili smo sranje seed. Oh my god. Da, music mi je malo pojačan. Ali ne veze, nije toliko valjda strašno. Majko mila. Aj, kopit ćemo, aj. Skopit ćemo malo drveta rukom, pa idemo. Ja tam vidim već klej. Znači ja ćemo ovo raditi, znači kao što vidite, znači na normal je. Sad ćemo ovo dijelu raditi, to je da ćemo uzeti, znači ono, prodat hranu, onaj nam je seed bio dobar, a i loš. Evo vidite, Gapple dobio, Apple u stvari, kak i Gapple. Dobra hrana. Dva batačića, nije to loše. What the fuck, kako zelena trava. Umijem tri ovako. Malo me ovi skvidovi iritiraju. E sad ovako će mi ovdje malo doći dublje. Ovako malo sad kopamo. Malo naprijed, malo nazad. Treba nam neđe oko 5 lijesaka belčića. Nije mi da će ovo biti dovoljno, evo 16. Uzet ćemo ovako to, znači to, to, to i to. Znači jednu sjekiru, lopatu i mač. Znači 1, 2, 3 i 4. To je podobavezno. Ja tamo vidim ljudi, znači već ovce, a nije. Ne, uzet ćemo li još drveta. Znači ja tamo ljudi vidim ovce, što to nije to loše. Ne, malo sam sebe sensitivity, malo mi je mali, ali ne vezi. Evo, sad će mi, da ovo drvo iskopamo i možemo. Za sad nismo ništa dobili. Evo, ovdje možemo iskopati malo kleja. Koliko smo dobili? 4, to je dovoljno.
Treba li nam zašta gravel? Ne treba. E, jaje kad mogu skup to valjda. O, ne, već čujem zombije. Omaga, već čujem zombije. To nije dobro. O, evo svinje po prvi put, vidimo. Ajde, udri. Da bježiš. Mene su našla bježati. What the fuck? Uvijek sam se usro. Gledam što je ovo. Ono vukove učini. Malo piletine. Znači, treba nam gunpowder. Znači, ovo je sve iz rudnika. Znači, ljudi, ajmo malo ćemo uzeti za sad klepat hrane. Ono, treba će nam hrane 100%, dosta. I naći neđer neki, ako uspijemo ru... odimo ovaca na tone. Znači, ovaj će već biti duži. Dođi vamo. I gosta bježi. Ti su ovaj 100%. Da, ja moram pojačati senzitiviti. Nemam ga od preživljavan ovom. Taj je već... ne može mi senzitiviti, brat, bit. Četiri skupi i piju. Ajde, ajde. E tako. Uskoro će izaći, nije baš uskoro, no, izaće mi PvP epizoda. Ne znam, hoće li kit PvP-a ili šta će biti. Dobro, dobro, dobro. Ajmo. Ja imam samo ovo vuda, to je malo. Uzet ćemo još malo ovog vuda. Vidimo sad ćemo vidjeti koliko imamo hrani. Aj, hrani imamo, ono može se izdržati. Nadam se da ćemo brzo, znači, trebamo ići što dublje, to bolje. Znači, strip majnemo dolje i... Jedino što će biti problem kao gunpowder. To će jedino biti problem. Sad se mi pitati, sad sve kako si došao do... Pa, morao sam umrijeti. Ne. Zašto se on nije čitao svijet? Ja igram na četiri čanka, a svijet se ne očitava. Wow, GG za moj kompjuter. Ja ovdje vamo počet kopat prema dolje, a zato što ono, nemam šta dalje tražit, ono drveta imam, hrane imam. Znači ono može, ima se, može se. E, počet ćemo ovdje. Vune imamo, znači možemo prespavati, ali neće biti potrebe. Nadam se da ćemo naići na neku pećinu i na dosta metala, zašto se treba ovo opremiti. Ja ću, znači imam Night Vision beskonačno, tako da ono, neće mi trebati baklje. Za početak sam ja sve mogu ovako napraviti jedno mjesto gdje će stojati crafting table i moja nenapravljena peć. Ja napravit ću sebi tri peći. Da to bude brže ipak. Dobro, dobro. Ovo ćemo ovako malo drveta. Vata, ja ušao u craft table. Tu ićemo drveta malo. Malo ovdje drveta. Malo ovdje drveta. Ovaj apple ćemo pojeti dok... Znači, bit će označen odmah. Znači sad će biti označen koji dio ćemo uraditi, da razumijete da ne bilo poslije. I taj ćemo dio uraditi, svi su mi teški nekako, tako da ćemo taj uraditi. I ovaj je malo potežak, ali ono, izdržat ćemo nekako. Li dobar, a evo ćemo šta ćemo u smeću, pobacit ćemo to, to, wool. Imamo od vula dosta. Kože ćemo ostati, šta ja znam šta može zatrebati. Ovo je znači ispeklo se. Da ovo ja ovo prebacim dalje malo. Pa neće mi ove peći, zato što ćemo nam, što će nam najvjerojatnije trebati. A zase ćemo ovo jest ovako kojeg ima najviše. Sad ćemo pojesti chicken da budemo ono full health.
I onda ćemo ovo pojesti. Ajde dok se ovo peče, ajde malo prema dalje kopati. Nećemo imati kant vode. Znači, prekinem problem za snimanje. Znači, treba nam... Opa! Znači, treće nam zlato, ne znam, 4 zlata, tako nešto. Valjda ćemo naći 8 vein, zlato. Opa, vrate ovog, da metala. Znači, cobblestone tuj. Gdje je ona pečka? Da je to ovo, ovo je strpenja. Znači to tuj, ovo ovdje. Znači, what the fuck, znači dobri smo za sad. Šta nam je fora, trebamo naći redstone. Znači sada ovu već prugu možemo napraviti. Znači sad ćemo napraviti prugiću. Sad nećemo naći mi irona, brate. Uzet će se mač, važnije meni mač, iron napraviti. Ups, evo ga. Malo je bio zabu Minecraft. Bolje je mač kramp napraviti, a ovo ostalo će biti. Naći s irona još dodalje. Ovo mač možemo gore krknuti. Ajde još, evo ga. Eto ga, znači imamo 3 metala. Znači možemo se ići prema dalje. Ićemo malo sad brže. Nadam se da ćemo još naći metala, valjelo bi. Ono mi začepljen nož, pa zato tako pričam. Opa, čujem neke skeletone. Oh my god, da ćeš mi ti sad. Oh, vidite što sam našao. Sad sam našao ovako brzo kaka mi prije trebala. Niđe ga neja. Opa, spajderi. Čujem spajderi. Jedva vidim da ću umrijet. Ali imam osjećaj da ću umrijet žešće, ano. Ako umrem, umremo, gotovo. Znači... Oj, oj, brate, valjda ni iznad gore. Da, iznad, 100%, ano. A fuck, ja vidim, imam ovdje kula malo. Uzeti kul i ovako napraviti baklje, znači ovako će, evo nas ljudi, znači nazad, šta sam ćeo reći, treba će nam torče ako naiđemo na neki spawner ili tako to nešto. Ja ne znam gdje se ovi pauci čuju, ja mi znači bi dosta. Ne, on je već, on su dolje negdje. A nek idu. Jadi prema dolje. Nemo ga ja njih tražit. E njih odneđe. A valjda će imat sreće da ću ih nađi dodolje. What the fuck? Evo ih. Oh my, eto to to to. Oh my god. Ovo je prevelik skok. Ne smijem u volku skočit ljudi. Neee. Ne smijemo ljudi voliko skočiti. Je, znam, sad će ovako. To. Ja ću zamijeniti kramp ovaj, zašto se bojim se ne puk ovaj. Evo ga. Omega spawner. Jesam rekao. I to... Paukova. Oh my god. A, ne mogu pauci. Oh my god, šta ih je? Shit. Mrš! Tako, udri. Udri gamad. What the fuck, šta ih je gore? Gdje skrenu? Aj, nisam... Op! Oh, to je redstone! Gunpowder! Wow, vi name tag imam. Oh my god, sam da bacim, gledaj za ovo. What the fuck?
Znači, ono, sretni smo. Znači, ovo ne treba, ovo ne treba, ovo ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ovo bucket možemo ostaviti, ovo ne treba, ovo ne treba, ne treba, ne treba. Redstone, omg, to je redstone, redstone. Kako ono biješi, jedan redstone ovdje i četiri okolo, da, kompas, evo ga. To. To ljudi. Eto, to, to. Ne, pokup ću ovo smeće. To, ovo ćemo ostaviti, ovaj crafting table. Ćemo ovdje isto ostaviti. Recimo mi treba zanaj. A fuck. To, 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 to. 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 Cobblestone, volki ne treba. I to. Oh my god, vid creepera. A fuck you. Oh, ne, ja zaboravim da on je blok hita. Ajde mi nešto jedemo. Oh my god, dva creepera, fuck yeah. Neće ovo... Oh ne, silverfish, fuck you. Ne! Shit. Sam sekund, ljudi. Nerviraju mi se silverfishovi. Moram staviti na ovako. Brate. Iron je shit. Ugalj. Čorsokak ovdje. Šta će mi emerald? I da ja vidim da imam emerald. Jer ne moguće da ja nađem. Ne vidim, sad će mi emerald. Oh my god, treba mi. Imam iron, evo kako, no to ne sad, ali treba mi zlato, zlato i zlato mi treba ljudi. Mi zlata treba. Shit, ovo nije zlato. Ajde zlato. A fuck you, čorso kaki. Ništa od ovog nije brome. Au, brate. Fali nam zlato i onda smo završili. Ja ću biti prvo pa ću ići bez armora. Nadam se da neću umrijeti. Daj, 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 pak vodu. Ne! Polje... ovo. Eto. A ono se nek jede ovo meso. Da, imamo hljeba ovdje. Shit, ljudi, shit. No, mi smo na visini 21, ajmo prema visini dalje i onda ćemo se dalje skrpat malo. Da je ovako zabarakadiran, da ne mogu doći. Ajdemo na visinu 11. Da, ja znam, možda nam se posreći. Aj, nećemo još 11. Aj, visinu 13. Ali teško ljude ćemo uspjeti, ovo će biti ne možda ubrzan video, najvjerojatnije sad ovaj dio. Ja moram ovo sad da se pečem. Dobro, ovo ćemo ostaviti. Da ćemo ovo, to mi ne treba. Ne treba mi ovo. Crafting table i ove tri pečke i u svaku pečku po volku irona. Dobro. Ti toliko, ti toliko, ti toliko. Znači uzet ćemo sve napraviti ovo sve što nam treba i onda ćemo ići kopati. Daj bacimo u smeće. Ili naša kanza smeće. A ja ću odmah malo ovdje usput ići kopati. Da vidim da ne bi slučajno naišao neđe na redstone ili nešto. Valjalo brate da naiđemo.
Da, ne treba nama više redstone, nama treba zlato. Au, brate, će biti problem. Au, shit. Shit, mouse. Da. Nije ništa od baš pametno toliko. Znači sad možemo ići napraviti jedan chest. Sad ćete pitati šta će chest? Pa za hopper. Znači hopper. I imamo evo. Eto ga. Znači nećemo to restartovati odmah. Ovo mogu baciti. Daj to vam. E tako. A da ja reloaduj mapu. Eto. Znači ljudi, samo nam zlato još fali i onda... To je to. Ubrat, imam ja... Je li bolje napraviti jednu kapicu i jedan kramp? Bolje kapicu i jedan kramp. Što jest, jest. Bolje šta nego ništa. Ako bude još nešto, ne znam, znači treba nam samo to još da sat napravimo. Omaga. Aj, nadam se da će biti... E, puče. Jeste mi metalni krampovi, ne možete... Ja se ponada. Ne mogu izdržati 50 blokova. Mogu, koliko možete izdržati? 250, ali na 500 barem. To ništa. E, pokupit ćemo redstone, šta je jedno, šta se može desiti. Zato što smo imali 3 redstone, a ne znam tačno sad kako ide recept. Je li ide 4 redstone ili 4 zlata, tako da no. Znači, zašto smo naišli na redstone? Jer mogućnost toliko da najedimo i na zlato, ali molim te. Ovo će najvjerojatno možda biti ubrzano od sad, ako ne nađemo ništa brzo. Aj, metal barem. Ej, ljudi, čujem lavu! Se napravo sve chest plate, u 8. To, imam 10, imam. Sad će napravo tako, to i to. Suko da po 3. Evako, ovo je dobro. E tako. Sad mi ovo sad ovako, nek se pravi kuva. Dok, a ja ću ovdje još malo otići vidjeti. Čim ovdje neće lavu u blizini. Da vidimo šta se to dešava. To je još metala. To je znak dobar. Oh my god! 2 zlata, fuck! Fuck! Ne. Čekaj, di zblokiram ovo. To, čak, sam sekund. 8 irona. Ovo ćemo prepoloviti ovdje. A ovo ćemo staviti će zlato. Ovdje ćemo sad zlato. Joj, molim te, Bože, sam da se pravi od jednog. Ali ja mislim da je 4. Ali volio bi da se pravi od jednog. Više, ono... Fuck. Ne. Treba mi 4, ladno. Imam 12, napravit ćemo još jedan krampu. I možemo napraviti ovako chestplate. I ostat ćemo ovo sve za kramp. Evo mogu još jedan, da ovdje mi je sve drugo. Ovako. Evako,
imam, ne vez, jedan ćemo kramp napraviti i odmah pumam pantalone napraviti. U stvari patike. I čas prije da tam bacim nas. Uuu, brate, dobro smo mi obučeni. Vidim sad ko smije prijeći. O, brate, imamo dva krampa. Ne, gotovo, pobjeđujemo. Ajde, zlato, zlato. Vidim vamo da nije slučajno. Joj, da ovdje, ne, shit. Ovdje je bilo jedno zlato, mogućnost da bude još jedno. Zato što dva zlata, ono, malo. Oh my god. Malo lapsa, onda nema. Da, nema, nema, nema. Shit, shit, shit. Ubrate, koliko je ovo veliko. Ljudi, dolazim za sekund. Nema se nazad. Nemojte misliti da sam sad išao ubacivati. Šta to, šta? Šta ti je ptica 6? Šta pa, da puno nije. Sve. Metal. Oh fuck, tam skeleton. Shit. Ah, fuck. Svuku da je metal. Ne, skeleton je skonto. What the fuck. Ljudi, je li ovo istina? I sve metal. Daj zlato. Ali ono, please. Ne, znaš koliko sam sad... Fuck. Ne, ne. Sranje. Ne znam gdje da tražim. Nije ovo metal, ovo je zlato. Ovo metal, kak je zlato, šta je men? Ja sve pobrko više. Treba mi zlato. Ne metal. Zlato, brati. Metal, metal. Oh my god. Ovo je već počelo biti predugo. To! To, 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 to. Da se, da se, da se dolazi unutra. Uj, jebim ti, za mnogo poginim. Oh my god. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Crafting table, furnace. I da ovo završavam šta prije. Znači ono više, holy shit. Koliko više snimam. U, brate. Ajde, još jedno, još jedno, molim te da znam. Znači, ovo je onaj trenutak istine. Dobro, resto, sve tu i... Buh, sad se triješem. To, to ljudi, to, to, to. To, uspjeli smo, uspjeli smo. Yes, ljudi, kao što vidite, uspjeli smo. Ovo je. I šta sad možemo, sad možemo umrijeti. Evo, ubrđimo rao. Oh my god, uspjeli smo. Jedino na ovaj se način možemo vratiti. Fuck, ne možemo ni na ovaj. Ne već, sad će ljudi. I to ljudi je bilo to, znači za ovu epizodu. Znači ovaj će epizoda trajati nekih 50 minuta, znači bit će u dva dijela, možda i sat vremena. Znači, ali u dva dijela će ovu epizodu, ako bude baš toliko. Znači, nešto sjeć, znači... Uradili smo ovo. Uspjeli smo. Znači to je bilo to, znači za ovu epizodu, znači vidimo se u sljedećoj epizodi. Ostavite like, share, subscribe i ćao!
offer you. Come along and see it's true.